Ali posle stvarno bilo raznih, možda i znaš napolju priča, da si ti napravila operacijama nekim izgledom da ličiš na Anu Korać. Koliko tu ima istine, koliko ne? Pa Ana je jako lepa devojka i tu nema šta. Mi generalno nismo bile dobre prošle sezone zbog naših rasprava vezano i za Janjuša i ceo taj odnos. Ali eto, kada je bila sad Đuskovizija, ali tako ili kako već bila izazovizija, ne mogu tačno da se setim, prosto eto, ja sam odlučila da spustim loptu i da ne padam na neke provokacije, tako da Dobro, da te pitam ja, jer to postoji. Pa, znaš, ja sam uvijek govorila da on ima jako lep nosić i prosto imamo sličan taj nos, nismo radile kod istog doktora. A da li je bila priča kao što se priča, da si ti otišao kod doktora, to je rekla hoću kao Ana? Nije, nije zaista, ali prosto svi sada rade taj Barbie nos. To je Barbie nos, se zove Barbie. A ovo Ken. I mislim da je to sada zaista trend. Moj je Ken. Ja sam uradila prosto što sam željela sa svojim licem i sa svojim izgledom. Sve papagaće. I jako sam zadovoljna, tako da ovom prilikom pozdravim Anu i zaista, eto, nemam ništa protiv devojke. Da. Dobro, još jedna stvar, prvo što imamo EPP, onda su već spremni pultu, vidimo koja bolje pozna Janjuša i pa sve neke špitalice. Ali znači, nijednim trenutkom nisi požela da izgledaš kao Ana? Pa, znaš kako, njen nos mi se uvek dopadao, tako da ovo je što da ne. Uvek sam i govorila da ima lep nos i raspitivala sam se i kada je bilo u zadruzi gde je radila, ali da smo radile kod istog doktora, ne. Samo sam jednostavno uradila taj Barbie nos, što zaista dosta devojaka danas. Jer to isto dišeš kao i ranije, sve normalno? Isto, nego sam promukla malo. A ne, ja gledam kad imaš tako mali nos, možda ne možda diš. Da, to kao. Sve normalno. Čak i Janjuš kada sam uradila nos, on je bio tu da mi menja obloge i da ga pazi, tako da... A ti si bio najteži. Ma ja sam bio u svakom, šta god da je radila, bio sam tu, blizu. I da znaš da su tvoje dve izjave se koriste mnogo napolju. Koje? To je, pa dobro, šta, lagano. Maja ponovi, tako je. Da. Ma dobro, šta lagano. E, to i pa lepo, baš lepo. Pa dobro, lepo, baš lepo. Pa dobro, lepo, baš lepo. Znači, to je sad da znaš da su, tako je, te tvoje izjave su apsolutni hit napolju i svi ih koriste i govore. To se desilo, mislim, kad si popila onaj šlag. Da. I kad ti Ana poklonila haljinu na toj izjave. Da. I te izjave, način kako... I hvala za haljinu, haljina je zaista prelepa. Ima Ana ukus, uvek ima ukus. E, moramo jednu emisiju dođu Ana i Maje zajedno.